ljudi, ali dopado muka, u duetu sa mnom žena kuka. Kuća nam je dobra sa 5 soba, ali nas dvoje njoj ko 2 roba. Imanje nam u jednom komadu, a sva djeca žive nam u gradu. Samo dođu kad im nešto treba, ko da ovdje kod nas pada s neba. Svi imaju kao plate dobre, ali kad dođu prazne torbe. Kažu nismo imali vremena ili prodavnica je bila zatvorena. Dobro deco, ništa velim za to, nego kad već pregaziste blato, hoćete li poduže ostati i pomoći što ovo svome tati, da iz šume drva dovučemo i za 100 sena pribavimo. Dragi tata, rekoše u horu, na godišnje mi nismo odmoru, mi vremena jedva ugrabismo da vas eto malo posjetimo, da vidimo da li vam nešto fali i da li ste možda svinje klali. I uzredno, ko što ti veliš, kad smo došli što ga nas spremiš. Malo mesa, pasulja i sira, koje jaje, može i krompira. I još nešto nije sada bitno, ali mi tata vraćamo se hitno. A za drva i za stočnu hranu plati lepo komši Živanu. Nek ti Živan i šume sve pribavi, s naše strane puno ga pozdravi. Aj mi sada da se pozdravimo, na posao da